Da li se brojem zaraženih koronom u Srbiji manipuliše? Zašto raste broj pozitivnih i kada će i koje mere biti ponovo uvedene? Da li su cifre koje se objavljuju realne i da li je moguće to utvrditi? Nakon odpočinjanja pandemije 28. marta 2020. godine, Vlada Republike Srbije zaključkom je obrazovala informacioni sistem COVID-19 koji je jedinstveno i centralizovano rešenje koje objedinjuje sve podatke vezane za borbu protiv koronavirusa. Ja sam insistirala i predsjednik Vučić je insistirao da napravimo bazu kako bi u svakom trenutku imali potpuno transparentne podatke, uvezali sve podatke i mi znali šta se dešava u svakom trenutku. Da smo želeli bilo šta da prikrivamo u ovoj borbi protiv COVID-19, nikada, ali nikada ne bi pravili bazu podataka COVID-19 koja do tada nikada nije postojala. Uspostavljanje ovakvog informacionog sistema je od izuzetnog značaja. Imamo priliku da znamo koliko ljudi oboljeva, koliko je testirano, kakvi su im resursi potrebni za lečenje, koliko imamo slobodnih resursa, te su krizni štab i državni organi mogućnosti da planiraju odbranu od koronavirusa. Ipak, informacioni sistem COVID-19 od samog starta prate različite kontroverze. Posle pisanja BIRN-a da je broj umrlih u Srbiji 3 puta veći od onoga što se prikazuje javnosti i da se to vidi iz podataka informacionog sistema COVID-19, u stručnom štabu kažu da to liči na teoriju zavere, ali ne isključuju mogućnost da su ti podaci možda i tačni. Prema saznanjima BIRN-a ne krije se samo broj preminulih, već i zaraženih. Kako zapravo to bazu podataka ima BIRN, odnosno kakvu bazu je imao uvid, a kakvu bazu imaju članovi kriznog štaba? U bazu ja ne znam kako se unose podaci. Ja nisam video podatke iz baze. Ja ne prejudiciram šta je istina. Baza nije primarni izvor podataka. U bazu se podaci unose i naknadno. U bazu se unose podaci i po sećanju. U bazu se unose i podaci po ličnom nahođenju. Samo ovde je javnost stekla utisak da su ti podaci u bazi ono najtačnije, najbliže istini, najsigurnije. Jeste vi pratili podatke iz baze Batuta? Ne. COVID-19 je jedini zvaničan informacioni sistem u koji svi moraju nositi podatke u skladu sa domaćim pravnim okvirom. Zaključkom Vlade Republike Srbije uspostavljena je obaveza svih zdravstvenih institucija i državnih organa uključenih u borbu protiv koronavirusa da unose podatke u ovaj informacioni sistem. Drugim internim aktima koji su prosleđeni našim lekarima uspostavlja se njihova obaveza da podatke unose odmah ili najkasnije u roku od 2 sata od nekog događaja koji je relevantan za praćenje virusa u našoj zemlji. Podaci se dostavljaju kako Ministarstvu zdravlja, kako bi se obslužile redovne konferencije za štampu, tako i Kancelarije za informaciono-komunikacione tehnologije, kako bi se objavili u otvorenom formatu i kako bi svi mogli da im pristupe. Uspostavljanjem ovakvog informacionog sistema otklonjena je mogućnost da ne znamo podatke o širenju epidemije. Vi kada pogledate taj informacioni sistem i vidite da su bolnice slale podatke, problem je što je neko te podatke filtrirao i mi zapravo sad ne znamo ko je te podatke filtrirao. Informacioni sistem COVID-19 je uspostavljen kako bi svi imali prave podatke. Zaključkom Vlade Republike Srbije uspostavljena je pravna obaveza o objavljivanju tih podataka. Otvoreni podaci objavljeni na ovaj način omogućavaju donošenje odluka kako kriznom štabu, tako i običnim građanima. Postavlja se pitanje kako nakon što smo uložili toliko energije i resursa u taj informacioni sistem, u procedure, u rad naših zdravstvenih radnika, mi zapravo nemamo jasne i precizne podatke. Znači, vi ne morate da budete epidemiolog, da biste primetili da ima nešto nelogično. Slušajte me sad. Da se nedelju dana pred izbore govori da je maksimum 100 i da je onda odjednom utorak 243. Da. 3 puta više od dana posle. To objašnjenje sam ja dobio, pošto sam ga tražio. I dobit će ga i javnost.